sad neće ni on da priča. Tačno zna temu koju je naložio, razumeš? Pa ja, kako ja znači? I ostavio je nama. E, nećemo ni mi, bez njega. Dođi da te naložio si temu. Ne mora da dolaziš. Bežiš od teme. Da, a ja kad treba da pričam, onda sam ja mutao. E, vidiš ti. Ne mogu, realno. Ni ti ne pričam ništa. A ja kad trebam da pričam, onda sam ja mutava i ne znam da komuniciram. Ja bi na dupe progovorila, ali ne mogu. Samo ti deli kolače, neću ja ni da pričam ni tamo gde treba. Izvolite. Dao si temu. Ja sam, ne mogu. Dao si temu. Ja nisam dao. I ja nju pitam sada. Dobro, lepo te pitao. Šta očekuješ ti od njega? Sad ona vraća. Ne, ti si nju pitao. Šta očekuje od tebe? Ja sam pitao generalno šta ti želiš od mene. Dobro. Šta hoćeš od mene? A šta je da odgovorim na to kad mi čovjek rekao... Šta? Šta ti je rekao? Ne znam dok smem da pričam. Pa možeš... E, vidiš, zato sam ja ograničena. Nisi ograničena tamo gde smo ja i ti. To si sad ovdje ograničena i će se sve snimiti pa će zaći klip sutra novi. E, vidiš. Tu je ograničena, nije tamo kad se pokrijemo pa pričamo. Ja i ona tamo kad pričamo. Pa šta da mu kažem ja kad on kaže... Šta ja njemu da odgovorim? Ajde, objasni, šta ja njemu da odgovorim? Maja, lepo odgovori na pitanje šta očekuješ od njega. Šta očekuješ kad bi čovjek rekao, ja sam njega doživjela tako da je on neko kome ne treba to, da hoće da bude slobodna, neko nemoj da se zaljubiš, a onda kaže, ja njemu prijam. Šta ja da odgovorim na to? Pa jesam lagao da mi prijam, šta je to? Pa dobro, šta očekuješ da ti ja kažem kad mi ti to sve pre toga kažeš? Šta ti je rekao, nemoj da se zaljubiš? Ja to volim da kažem, nemoj se zaljubiš u mene. Možda ti mene ne bi poslušao. Ne, ono. E ovako, vidi sada. Ja ne znam što da pričam. Ti si rekao više puta da planiraš sledeću sezonu ovu tamo, ovu tamo. Da, ako budemo. Znamo da se bliži kraj ove sezone. Još dva meseca. To ćete vi da izgurate, da izdržite. Dva meseca, razumeš, ona nije naporna. Mom čovek, kad se vrati ovdje u kuću, ima da promeni ploču. Ti imaš pored nje slobodu na ovo, na žurkama i to. Ali, završava se reality. I tu, znaš, vidite se ovamo, onamo, izađete jedno drugo, dolazi sledeća sezona. Da li ti smatraš, da li će ona tebe da čeka? Koga da čeka? Ma nema toga. Da li ti smatraš da će ona tebi da ostane verna? Nije došlo, ma ni ne razmišljamo o tome. Ja sam rekao, Maki, vidi, meni sad lično stvarno, ne zbog toga da ja pričam što je ona, nego što stvarno ovde meni ništa ozbiljno ne treba. I ona je apsolutno istog mišljenja kao i ja. Ja samo kažem, kako se zove, ja pitam ovako, slatko, šta ti očekuješ mene? Možeš kažeš, ne očekujem ništa. Ja stvarno ću biti dva meseca tamo napolju. A što nisi rekla, ne očekujem ništa? Pa ono što ću ja to kad kažem, onda kao... Šta? Nema veze, ja ću da izađem napolje, dva meseca ću biti. Verovatno ću se vratiti ovde. Da li će ona doći ili neće, to je sad njeno pitanje. Ja ne mogu, svakako ne bi mogao da budem u ozbiljnoj vezi, da ja kao ulazim, ona izlazi, ja ne ulazim. Znaš što se meni tu kosi? Niko ne traži njemu ozbiljnu vezu. Ja prva ne tražim njemu ozbiljnu vezu. Ne, pa ja ih kažem. A šta to znači ozbiljna i neozbiljna veza? Evo, izvoli gospodine Zvezdana. Pa ne znam, mi sad delujemo, to nije neozbiljna, nego jednostavno nemamo sad zahteve. Ja kad bi sad s njom sad rekao da to mi je devojka, ja onda moram da počinjem da drugačije se ponašam. S tim što ću se ja drugačije ponašati, tražit ću i od nje da se drugačije ponašam. A sad u zadruzi tek... Kako, ili imaš prigovore na ovo do sadašnje? Imam prigovore zato što bi morala drugačije, ne bi je dao da sustaje, da se svađa, da se raspravlja do ovo. Ali onda nema Maje. Onda ne postoji Maja. A čekaj, sa kim se ona samo u vašoj temi je sada? Ne, pričam ja za moju sad temu. Okej, može ona da bude, ali ja jednostavno ovde ne želim uopšte da do toga dolazi. Druga stvar, može neko da je uredi, da ću ja skočiti i napraviti na neki lom. Meni isto to stvarno ne treba. A ja na nju štelujem po svom devojku koja je izgradila svoj neki imidž ovde i kao tu vatru, kao da svako kaže je jako glupo da ja nekom da ga sputam. I to je to. A to je razlog zbog koga ne ozvaničiš vezu kao ozbiljnu? Pa ne ozbiljnu. Jer bi morao da se sukobljavaš. Pa nije kao ozbiljnu. Pa bi morao nego ne bi davo. Pa naravno. Ja, ali šta mi se znači, ja sam izdržao do... Pa ne možeš ti nju da menjaš. Pazi, ona može da se ne meša u odnose u koje je bila. Da, ali sliše sa to komplikovano sve. Da bi zaštitila tebe kao njenom manka. Ja to ne treba da tražim, on je druga stvar. Mnogo je... Pa ne treba on to da traži od mene. Ali onda ne treba ni da mi kaže
Šta ti očekuješ od mene? Ali to je to moje, šta očekuješ od mene i to kažem, nemoj se zaljubiš u mene, to je više slatko i sa nekim značenjem, ali to nije ništa sada... Što bi ti mene poslušala? Možda se ti zaljubiš, kako ja mogu tebi da... Znaš, čuto kontradiktorno mi. Nije ništa kontradiktorno, ja pričam samo, ali ona nije naučila da priča. Evo vidiš. Nije učila da priča. Ja znam da pričam, odlično bi na dupe progovorila da izvinaš. Nije bitno, nije bitno. Ali, ja sam s tobom ograničena. Imaš šta da kažeš. Ja imam šta da kažem. Ma nije on hoće, znam još šta, njemu je lepo sa mnom. Ja njega, i njemu je sve super. Ali, on čovek jednostavno... Ajde, ajde, ajde. Šta znači to? Šta si uradila to? Ja, slučajno. Samo cepaj, cepaj. Šta znači to? Samo rok. Neću to rogu. Ma njemu kažem bre, zato ja kažem, mogu pričam sa tri, to me je pojenta. Ajde, samo nastavljajte. Ja mogu njemu kažem da uzem da pričam s tobom, čovječe, nikakve ja vidim i odavde. Ja radim tri stvari koje ne opaleo. Mogu i da pišem i da pevam. Baš i da odlepim, veruj mi, to bi on voleo. I njemu... Ja da voleo bi da ti odlepiš, pa to je onda to, znači stvarno... Ne, kažu, i onda ja kažem, ja se vodim time da si ti meni rekao, a šta ste se sad svi vidi? Ne, šali se, sedi, sedi. Vidim u dete ovo, pogao. E, vidiš da pričam šta sa ženom ozbiljno. Ja baš ti ne sam. Šali, majki nemam zezas. Pa nije majki mi, ne razumam to. Kao pozorište u kući. Pa jeste ovo pozorište što je. Pričam s čovjekom. Budeš slobodan da se podružimo ti i ja. Pa nemoj da se ljutiš. Stvarno, neću više da progovorim s tobom ni reč. Ne, ne. A ću uzeti za to ću vladice malo imati. Za Marka sad kao ne smetaš, zato što ideš, Valentina, svi te znaju po tome da sediš. Ma ja za njih nikad nikome nisam prenala, bro, čovječe, mene ne zanima, ja sam se totalno isključila iz svega, jedem ovo i ja razmišljam o svom svetu. Dobro, eto, hoće da pričamo o nas troje. Bole me kura za njih i za njihov odnos. Dobro. Iskreno. Ne volim, kako to tako? Gde kulturno? Znam si pričaj sad i ja odem tamo sedim. Ajde, nastavi, ajde. Kaže, šta da kažem? On bi volao da se ti zaljubiš u njega. Da. Trudi se. Ne razumem. Pa nije, ali malo, kažu, ja onda kad njemu kažem, ja se vodim time što si mi rekao, nemoj da se zaljubiš u mene, a on kaže, pa onda jedino ako si životinja. U tom fazonu si rekao. Da radiš neke stvari, a da ti nije naš. Šta znači to? Ajde, objasni što bi ti rekla. I šta da kažeš? Znaš da ti je to ovako, a šta? I onda kažeš šta ti očekuješ? Pa šta očekujem? Šta mogu da čekam? Očekujem ništa. Može terapija, pošto evo sad već snimate, pošto stvarno mi treba terapija. Izvinite što se mešam u kako se zove u svoj, zato što nisam popio popodne, pa ako bi mogli, hvala puno. Nemoj da se zaljubiš ovo, ono je posle par dana, aha, a ti si mene baš poslušala. I onda jedino ako si životinja da radiš neke stvari, eto tek tako, što tu, kako to? Kontradiktor, nije kontradiktor. Ajde sad, realno. Pa dobro, to ne mora da znači da se zaljubio. Pa ne kažem ja to, ne pričam ja u njegovo ime. Naš. A ti jesi se zaljubila? Pa nisam se zaljubila. Ne vidiš ti kako on gleda. Pa dobro, šta ste, koliko ste? Tri dana zajedno, pet, koliko? Osam. Pa logično je da još uvijek nisi. Rano što je. Logično je da nisi. Rekao si da jesi. Osam dana. Da, ja sam rekao da jesi. Da. Ne, ja mislim da si isto kao što sam ja rekao, da uživam i da mi prijem. I da je gotim, ja je gotim i odavno, sad samo sam... U da je gotim, pa ne kažeš i nadalje kako vam kažu emocije, šta ćete, kako ćete, a to se i ne planira. Maki, ali nemamo perspektivu za to nešto ozbiljno, zato što ulazimo, izlazimo, dolazimo, ne možemo to, ja hoću da ostanem... Pa ne možemo da mi kažeš šta ti očekuš, šta očekujem ništa. Ja hoću, kako se zove, s njom da ostanem prijatelj, to je moja poenta. Želim da ostanem prijatelj, kako god da se ja i ona raziđemo i ne raziđemo šta god, da ostanemo prijatelji. Jer danas, sutra, možda će, kako se zove, da sve ovo imaće možda imao više vremena jedan za drugo. Meni je to, u stvari, nešto najbitnije iz ovog da se iščupa. E sad, ona sve misli, da je to teorija zavere, to ja sad već ne mogu s njom, pošto tu taj deo je fali malo ono, inteligencije. Ma fali, ne fali mene inteligencije, nego ja jako dobro procenjujem stvari. A ne možeš mi nikako da proceniš. U glavi, ma meni se kose neke reči. Ne kose se ništa tu, nego tebi je problem što ti mene ne možeš da proceniš, jer je to malo teže.
Pa, zato sam ti doživjela neozbiljno. Pa nisi me ti doživjela neozbiljno, nego si me doživjela tako kako si rekla, da ne možeš da me proceniš. Naravno, da, procenila sam. Samim tim ti kažem, ne, nisi, da, ne očekujem ništa. Tako si mogla da kažeš, s čemu problem tri dana. To je više maki slatko bilo kad legneš jedan ispred drugog i gledaš i pričaš nešto, ali ona to... To je već njoj. Teško je kad se navikneš na njega. Navikneš se ili na jednu stvar ili na drugu. Ona nije navikla da ja budem jako prijatan prema njoj, a da imam i... A sad ću ti kažem nešto. Ona je kao mače. I strast neko sa njom. To ona nije, ona to ne može da shvati. Ona je kao umiljato mače. Kako? Kao umiljato mače. I kad se budeš na... Ako... Jel ti umeš da voliš? Verovatno. Ja? Da. Ja, ovo je bila ovako da sad da se kikoću da ja ne umem. Ali, ali to nije, to nije ni, ni, ja uopšte nisam u tom modu da to pokazi, jer sam bio prijatan s njom, užio. I kad je budeš zavolao, dobro. Izađete, verovatno ćete možda i neki stančić da budete zajedno, jel? I onda dođe dan da ti dođeš ovdje. Ladno ćeš da kažeš, Maja, moram da idem ili ovo, ne znam kako ću, bez tebe, već kako idu priče. Dobro. Ili se ti odupireš, samo je gledaš, odupireš se toga da je uopšte, da razmišljaš uopšte o tome da je zavoliš. Ne, odupiren se, trebalo se uživam. A jedino što kažem ti stvar mi je da... Ali vidimo svi da jedan drugom jedno drugom odgovara. Jeste, ali nastavak našeg života je nenormalno da bilo šta počinješ ozbiljno. Jer za dva mjeseca se izlazi, za dva mjeseca hoću da uradim 100 stvari koje sam dužan da uradim, gdje ne znam koliko ću moći da se posvetim nekome, gdje se vraćam nazad ovdje, gdje ne znam da li ona dolazi ili ne dolazi uopšte da započne. A gospodin sve to te čekaju te stvari? Pa jebote, čeka me dete, jebote, čeka me 100.000 obaveza da se preselim da ovdje, ja neću stići da prdnem, da vratit ću se već. Pa da ovdje da počinjem u realitiju, mi ne pada na pamet. Čekaj, ko se seli, Stana, ti ili Ana? Pa seli se ona i oni, ona će, ja ću da uzem negdje stan za sebe, ću da kupim, zavisi se. Tako da imam 100.000 obaveza, ali to nema nikakve veze sa tim, da li ja ne mogu da se vidim s njom? Naravno da mogu, ali što je to? A ne može onda da mi kažeš šta ti očekuješ, onda je tako situacija, kako je to to? Meni se onda to malo znaš. Dođe vam, umreću žedna! Jel razumeš ti, teta Marija, šta je ovo? Pa i ona će isto da ovo, kad vidi da nisi ozbiljan i ovo ono, i ona će da pođe svojim drugim putem. Naravno, ne pođe svojim, ja sam rekao samo neka ostanemo prijatelji. Ako neće ni to, ne nikakav problem. Ma to njoj nije problem da ostane prijatelj. Meni je to poenta da ne izgubim prijateljstvo zato što je gotivim i što sam 8 mjeseci ovdje takav smio. Meni je to poenta. Da ćemo se sad spojiti, nećemo, ili uopšte ćemo biti prijatelji, kakve veze ima sa to. Da ćemo biti, a vidiš ti kako... Ja ne mogu da znam da ćemo biti, ja stvarno nisam vidovit, ja sam pametan. Ali nisam vidovit, jer ti možeš da uđeš u ozbiljnu vezu, ja neću te sigurno te drndam za ozbiljnu vezu da te drndam, desi malo... No dobro, to niko ne osporava, Bože, čudno razmišljanje, jako. Šta je? Šta ste rekla? Čudno. Nije čudno, nego nisi pričala dugo s čovjekom kao što sam ja i to ti je to. No, pričam ja, vjerujem i da ja znam da pričam bolje nego mnogi. Nije poenta priče, čovjek. Ali? Poenta je da ne pričam u skladu s nečim što mi je u glavi, a neke druge stvari... Tebi ne smeta, na primjer, za dalje život neka njena prošlost, momci i to tako. Pa ne, naravno da mi smeta, ali kako se zove... Ja ni ne razmišljam o ozbiljnoj vezi. A kako to tako razmišljate? Nisi ti tad bio tu prisutan? Ne, ja ne razmišljam uopšte o ozbiljnoj vezi. Da li bi mi stupili u vezu? Da li bi to postalo ozbiljno? To je nešto drugo. Da, verovatno, sigurno ne bi razmišljao o tome, ni me zanimalo. Ali ja stvarno ne razmišljam. Meni mozak nije navijen sad na to. Meni je mozak navijen da se sredim napolju što trebam, da se vratim ovdje i da vidim šta ću za budućnost svoju. Tačno. Jednostavno samo to. U tom, ako mogu da spasem se, da budemo prijatelji, kako god se ovo ili šta god završi, super. Ako ne možemo, jebi ga, šta? Meni je to u glavi, nije mi ništa drugo u glavi. A to sve, eto, što pije, meni to slatko da je pitam, slatko, ali ona to, ok, pogrešno je shvatila, zato sam i danas i rekao da sam se ja nešto zeznuo i da trebam drugačije s tobom da pričam. To je to. Ali ona... Mislim da su to neke šifre, tajne i ne znam šta, neki momenti koje mogu da je shvatim jer živi u realitiju već dugo vremena. Nisu šifre i tajne, nego moj mozak
šta je to? Odlično. Pa dobro, ako niste imali bar priliku do sada da pričate o ovome, bar sada je ona nešto čula. Izvukla iz ovoga nešto, razumeš? A nema šta da izlači, čovječe, ja kažem onako kako jeste, nema šta da izlači. Ne treba ona da izlači između redova mojih rečenica. Kažem šta jeste. Dobro ti ja pitam, jesi ti meni sviđaš, jesi ti mene zagotivila? Pa ti možeš kažeš jesam ili nisi. Šta želiš od mene? No želim više, želim da uživam. Želim da ti jašam na onoj stvari. Kažeš ono što hoće. Ne, ali šta je poenta? Šta je sad ta ufrka kao reći nešto? Ne kapiram, zato mi je nije jasno. Ne želim ništa, uživam sad s tom. Toliko. Jeba ja, a kad me je pitala? A to je trebalo da kad je mene pitala, ja sam to rekao. Šta si rekao? Da uživam sada i da mi je mnogo lepo. Nisi ti rekao ništa. Tada, u tom trenutku. Posle kad si ti mene pitala isto pitanje, ja sam rekao uživam s tobom i lepo mi je. Ma Zvezdane, veruj mi ti da nisam ja... Ja, veruj mi te, Tamara, pričam ja. Mm-hmm. Moj mozak kači 2 i 2 ovako. Evo vidiš. Zato ja uopšte to nisam ni doživjela. Nisam ni doživjela. Imam pravo. Ozbiljno. Da. Naravno. I ne treba. Ne. Šta je, jel se vidi? Pa ja nisam budala. Ajde, pušim. Ja. Ja sam... Pa nisi. Pa da. Imala...